Dobrodošli još jedan cvrčak na sat. Ove nedelje započinjemo naše 1415. druženje po redu. Za sam početak spremna je pesma, nosi naziv Prč u izvođenju Južnog vetra. Gledajte, evo nas na poziciji da započinjemo i zvuk Južnog vetra. Pre nego što ugostimo i Mileta Basa, tu je još jedna lepa pesma Gordana Stojićević i numera Nisi znao da me čuvaš. Dragi gledajte, kao što sam najavila, pridružuje nam se sada i Mile Bas. Mila, dobar dan. Ćao. Da li ste spremni za naša pitanja? Da. Možemo da krenemo odmah za početak. Pisao nam je Vorda. Kaže, imam utisak da je Suzana snimila ponovo spot za rođeni u pravo vreme da bi se ljudima izbrisale mentalne slike zaljubljenog para na originalnom videu nje i Baneta Vasića. Jer fakat na tom spotu sve vrca od varnica dvoje mladih ljudi koji su zaljubljeni. No, lično uvek ću pregledati prvi spot nego novi. U prvom sve ima smisla da će novi samo tehničkog karaktera. Pozdrav za Južni vetar. Nemam nikakav komentar. Potpisujem ja to što je rekao. Ali nekako je prvi spot neprevaziđen? Pa dobro, to zato što je bio spontan, prirodan. Ovo je, drugi spot je snimljen na istom mestu. Iste scene su napravljene sa novim akterima, horovi, glasovi, orkestra, šta je znam. Međutim, ono je urađeno i ja uvek više verujem kad se ono šljašti, blješti, ja u to ne verujem. Kulise, scenografija, ne. Izađi ti u park, na ulicu, levo, da pa snimim spot. I obično to bude mnogo dobro. Tako da, što se toga tiče, spot može ovaj novi da bude skuplji, što jeste, ne znam šta sve, tehnički doteranije i tako dalje, ali ne može da pleni kao onaj prvi. Pažemo se i delimo mišljenje sa Vordom. Elko Music kaže, pozdrav Milatu i Dragani, koji je, sad da li ću lepo izgovoriti, reverb ili delay, Mile koristi delay, 80. godina zvuči tako moćno. Pa to, ja sam se uvijek trudio da, u početku kad sam kupio prvu tehniku, da eho, da to zvuči kao na svadbi. Ne kao u studiju, nego da bude, a to znači da bude pravi neki eho, taj šatorski, kako se kaže. Ja sam to uspeo. To je bio Korg, Korgov delay, ne znam koja je oznaka. Mislim da imam negdje, čak mislim da imam dva. I tu sam pronašao malo po malo izgradio i to je ta snaga zvučna. Jer rock and roll se snima bez, praktično snimaju ljudi bez eha, bez reverba, a narodnjaci moraju da, ne moraju, ali treba da se snimaju da to zvuči onako kako treba. Ne može da zvuči ko u Kolarcu ili u nekoj koncertnoj dvorani na suvo gde pevaju operski pevači i narodnjak ispod šatora. Mislim, to su dve različite zvučne slike. Eto toliko. Ami kaže, pozdrav za našeg Mozarta Mileta Basa. Imam jedno pitanje, ko je radio Mix Master pesama iz 80. i 90. Da li ste imali profesionalnog muzičkog inženjera koji je to radio? Ne, uvijek sam sve ja mixao i snimao i tako dalje. Mile, izašla je i nova pesma od Leni. Dosta ljudi je komentarisalo. Neki vaš utisak, komentar? Pa izašla je druga pesma. Nikada brže pesmi iza pesme nisam pustio. Sad ćemo uskoro i treće, da ja se nadam. Pa, druga pesma ima mnogo bolji odaziv. Ljudi se privikavaju na taj glas. A na prvoj pesmi je bilo mnogo
loših komentara, ja nisam dozvolio da se briše ni jedan komentar. Tri izvora tih komentara postoje. Jedan je braća kopiranti, drugi je muž od bivše pevačice, on je vrlo revnosan. I treći je, ima mrzitelja Južnog vetra, što je uvijek bilo i ima. To je sasvim normalno. Ponavljam, nisam dozvolio se izbriše ni jedan komentar. Znamo ko je pisao, uglavnom sve znamo. Kod muža bivše pevačice je velika žal što takvu neku pesmu Dragana, ja slobodno mogu da kažem, vjerojatno će se neko iznervirati, 20 godina nije snimila tako dobre pesme, kao što je Leni snimila ove dve. Možda i više. I to uz veliku reklamu, sve to. A ja nisam snimio da Leni bude popularna, nego da promovišem pesme. Pa će neko snimiti nekad, pa će biti hit i tako dalje. A ništa više, pa to je, nemam šta da kažem drugo. Hoćemo da poslušamo da zajedno ovu pesmu od Leni. Idemo.